Dolazi vam ja ovde na PSG stadion kad on Ana Lazarević. Da, što si ti očekivao? Ljudi, Ana je novi igrač PSG-a, jel može potpis? Čekaj, prvo da potpišem, ulazim tek u klub. Tako da ljudi, dobrodošla Ana u moj klub. Dobrodošao u klub, sad i udobno se smesti. Jesi ti pevač ili futbaler? Pa pola.